Ovo je sedma promocija Peščanika u Novom Sadu. Tri informacije pre nego što počnete da slušate Peščanik uživo. Prva je da će biti još promocija Peščanika u ovom kafeu. Ovo je prva promocija u nedavno otvorenom radio kafeu i nadam se već za tri meseca da ćemo ponovo slušati Peščanik ovde. Takođe, možete kupiti i knjige svi zainteresovani tamo dole kod stepeništa. Velika je gužva, stoga vas molim koliko je moguće da se suzdržite od pušanja. Mikrofon prepuštam Svetlani Lukić. Dobroveče Novosađani. Ovo je treći put u stvari kako se viđemo i mi smo se nešto dogovarali sa kolegama sa 021, dakle da svaka tri meseca se viđemo ovde i u stvari da pravimo neku vrstu emisije uživo, tako da kažem. Prošli put smo bili u jednom monumentalnom prostoru, bili smo u Skupštini Vojvodine. Međutim, bez obzira što je tamo bilo udobnije za posetioce, nama je ovde mnogo prijatnije, moram da vam kažem, i žao mi je što ovde nema više prostora, ali naši domaćini su krasni ljudi i mi smo hteli da zajedno sa njima uradimo promociju ove sedme knjige. Moram da kažem da je ova knjiga sedma povod u stvari da se sastanemo, mi uglavnom ove promocije zamišljamo kao neku vrstu emisije uživo, jer vi znate da nas iz dana u dan sustižu vesti koje čine da ono što je recimo u ovoj knjizi koju možete da nađete ovde, sedma knjiga, to je praktično davna prošlost, to je kao neki prošli život, to je bilo negde pre 3-4 meseca. I mi ćemo odmah da krenemo sa našom današnjom temom, prvom temom koju ćemo večeras da govorimo, a to je ovo što ste videli od jutros ili možda niste videli, to je presuda Međunarodnog suda po tužbi Bosne i Hercegovine protiv Srbije. Ako što je Srđan Popović malo čas rekao, možda jedan dan ranije u stvari govorimo o toj temi, jer bi bilo zanimljivo da vidimo reakcije. Reakcije zvanične, tako da kažem, političkih stranaka, predsednika države, ne daj Bože predsednika vlade i tako dalje. Međutim, sudeći po tome kako je državna televizija, državni servis, javni servis, kako je reagovao na to, to je ono što je moglo da se očekuje, u stvari na neki način proglašeno pobedom. Rečeno je, Srbija nije osuđena za genocid u Bosni i Hercegovini. Prvo ću kažem da sada to više nije važno, ali ta ogromna, jako glupa priča o nadležnosti, nenadležnosti, nismo bili članovi Ujedinjenih nacija, koja nas je užasno izbrukala, a nije imala nikakvog osnova u pravu. To će potonuti, niko to više neće nikad pomenuti, niko neće pitati kome je to palo uopšte na pamet da se tako frivolno brani od jedne tako teške optužbe. Što se tiče same ove presude, pa ona je, mislim, dosta jasna. Taj sud je našao da država, ona se ta zvala SRJ, nije imala efektivnu kontrolu nad onom silom koja je izvršila genocid u Srebrenici. I sad tu su već ustanovljene dve činjenice. Jedna je da je genocid izvršen. Što je takođe ovde i u laičkoj, a i u stručnoj javnosti bilo uporno osporavano. Te im nije bio dovoljan broj, 8000 da bi moglo se tvrditi da je to, time se ugrozio čitav jedan narod. Te izuzeti su bili, onda se govorilo kako izuzeti su bili žene i deca, prema tome nije to bez diskriminacije samo s obzirom na etničku pripadnost birane žrtve. Dakle, ta činjenica je od ogromnog značaja, da je postojanje genocida izvršeno. Ona će imati velikog značaja, ja mislim, naročito za odnose u Bosni i Hercegovini. I velika je zabrinutost u tom srpskom entitetu, jer bošnjačka strana govori već dosta dugo da je Republika Srpska genocidna tvorevina. Sad takvo stanovište će dobiti potvrdu od jednog velikog autoriteta. Da li je efektivna kontrola postojala ili nije, ja mislim da tu mi moramo da prihvatimo stanovište suda.